U prostorijama Crvenog krsta u Šidu sprovedena je još jedna od planiranih akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Prema zvaničnim podacima koje smo dobili po završetku akcije, odazvalo se 60 građana, od čega skoro trećinu čine žene, a krv je dalo ukupno 54 lica. Akcija je organizovana u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Po našim očekivanjima je akcija uspešno protekla. Došli smo na broj od 70 planiranih davalaca, do sada je bilo nekih 60, od kojih je 52 dalo krv. Mi smo zadovoljni obzirom da je letnji period i da je još uvek aktualna sezona godišnjih odmora, sve je kako je planirano. Neposredno pred sam postupak uzimanja krvi obavlja se opšti lekarski pregled. Inače, dobrovoljni davalac može biti svaka zdrava osoba starosti od 18 do 65 godina, koja ima najmanje 50 kg i nije malokrvna. Muškarci krv mogu dati 4 puta, a žene najviše 3 puta u toku godine. Ovaj gest humanih ljudi predstavlja veliku pomoć onima koji se nalaze u teškoj borbi za život. Da li ste dugo davalac krvi? Pa nekoliko godina povremeno dajem krv. Zašto ste se odlučili na ovaj korak? Pa mislim da je korisno davati krv radi toga što ljudima mogu pomoći svojim davanjem krvi. Žene to uvek shvataju sa humane strane. Znači uvek kao majka, kao žena, kao rodit, uvek pomoći drugima. Da li ste dugo davalac? Jesam. Može. Koliko dugo ste davalac? Pa jedno 10 put mi je sad ovaj što sam dao. Šta mislite o ovoj humanoj akciji? U sve okej. Okay. Znači čovjek kad je zdrav može da nekome prenese zdravlje, da mu pomogne, da da svoju krv i to. Od svakog davaoca uzima se po 450 ml krvi, a nakon toga preporuka je da svako lice malo odmori i uzme lagani obrok. Prema planu aktivnosti Crvenog krsta u Šidu, naredna akcija biće organizovana u septembru.